Sneško, smeško, stigla nam je zima, sneg je navejao toliko puno da su se pojavili sneškići. Družina sneškića veseli se praznicima, veseli se i raduje zimi, peva se ala veje, veje, štamarimo mi. Ha, ha, ha. Jedan sneškić svira violinu, drugi svira harfu, a tu je i virtuoz na flauti. Dok najmlađi, on pije sok od kupine, ali jedan član im nedostaje. Sneško, smeško fali. Sneško, smeško treba drugarima da pomogne oko novogodišnje rasvete. Sneško, smeško je električar. On je da zasija celo dvorište, ceo kraj, jer kada se postave novogodišnje sijalice, kad sve zasija, to bude znak za našeg dragog Deda Mraza da krene sa severnog pola i donese deci puno poklona. Sneško, smeško stanuje daleko od naše družine i neko treba poslati poruku Snešku, smešku da im dođe i pomogne. Zato sneškići pozvaše devojčicu Mašu da im pomogne. Mašo, Mašo, molim te, pomozi nam, pozovi Sneška, smeška. Devojčica bi rado pozvala, ali je Sneško, smeško daleko. Zato Maša pozva u pomoć psa Rašu. Da mu zadatak da odnese poruku Snešku, smešku. Raša je dobio čarobni štap koji je trebao da odnese Snešku, smešku. Taj štap bi Snešku, smešku pokazao put do kuće sneškića. Raša je morao preći preko velikog potoka. Sneško, smeško je primio poruku i spremio se za put. Navukao je kapu, debeo gunj, uzeo štap i korak po korak krenuo. I konačno došao do sneškića. Sneškići su se jako obradovali kada su ga ugledali. Prvo su okitili jelku u dvorištu. Okačili su sijalice u zelenoj, crvenoj, žutoj i plavoj boji, a na vrhu stavili najsjajniju zvezdu. Sada je preostalo da okite jelku u kući. U toplom domu, pored kamina gde je vatra gorela, okićena jelka čekala je da i ona zasija, da dobije zvezdu sjajnu i da sve konačno bude spremno da Deda Mraz dođe. Sneško, smeško postavio je vešto zvezdu i na ovu jelku i poziv Deda Mrazu mogao je da bude poslat. Za zadatak naredi spremio se voz Ćira. Hrabro je stao na šine, iako je sneg vejao i sve belelo, krenuo je na put ka severnom polu. Hrabro se probijao kroz smetove i četinarske šume.
Čihu, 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 hu, čihu, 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 hu. I tako, kada je prošlo mnoštvo četinarskih šuma, Ćira je konačno došao na severni pol. Preneli su poruku Deda Mrazu, on je upregao svoje irvase. Tu je Rudolf, Dašer, Doner i Deda Mraz. Idemo i puna vreća igračaka za svu decu sve.